Pomaže Bog. Malo smo prehlađeni kod kuće. Naročito mala ćerkica ima 2 godine. Puno je, pun je nos sluzi, sakreta, sliva se i naročito je noću to nezgodno. Ne može da spava, ne može da diše, guši se, kad zaspi onda se probudi da uhvati vazduh, da se namesti i tako. Jedna od stvari koje smo mi otkrili da pomaže je da se nasecka crni luk na kriškice, da pusti sok, ne mora da se ljušti, samo se isecka, poređa se na pod, ispod kreveca, može da se stavi ovako kao mi neka masnija novina, ispod, da se parket ne kvasi, ali bitno je da se stavi, znači, crni luk. Ovo je sad manja doza, danas smo stavili malo manje, to je 1 glavica, ili su možda 2 manje, žena je seckala, tačno ne znam, ali juče smo seckali 2 velike glavice, bilo je duplo više, sad već nema potrebe toliko, tako da čisto zbog doze, kažem, kad je baš veliki problem može 2 glavice ovako veličine pesnice, jedna kod glave, jedna kod nogu, pošto dete se okreće, barem naše, verovatno i vaše, ako je toliko malo. Ako se okreće, onda i kod glave i kod nogu, ako se ne okreće, onda tu samo gde je glava, jedna glavica na pod i zatvore se vrata, prozori da to ne bi izlazilo van sobe i to mnogo pomaže detetu da oslobodi disane puteve, da može da diše bar preko noći, da može da spava. Eto, nama je ovo mnogo pomoglo, nadam se da će i vama ovaj savjet da pomogne. Ostajte s Bogom i da ste živi i zdravi, i vi i vaša porodica.